Hvala, gospođo predsedavajuća. Poštovani potpredsedniče, pozdravljam i vaše saradnike, neki su bili moji. Poštovani narodni poslanici, dame i gospodo, poštovani građani Republike Srbije, danas imamo na dnevnom redu veoma različite zakone, ali istina jeste da, kao što smo i prošle nedelje rekli iz Demokratske stranke, čini nam se da ovi zakoni tretiraju samo epifenomene, pokušavaju da regulišu domene gde nema nikakve ekonomske aktivnosti, poput prometa nekretnina, ili pak gde je situacija svakog dana mnogo teža, da li se radi o trgovini ili pak o našoj namenskoj industriji. Ali ipak, ja moram da počnem sa onime što je vest dana. A vest dana jeste, i ona će dugo biti sa nama, da ova vlada počinje pregovore sa Evropskom unijom kapitulacijom. To jest, na bitnom koraku, gde je bilo moguće napraviti dobitak, zato što je sa naše strane bilo pravo, to jest međunarodno sankcionisani međunarodni ugovori poput CEFTE ili pak sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, nedvosmisleno pod velikim pritiskom, ali mi smo takav pritisak imali, vlada je popustila i prihvatila da hrvatske cigarete budu i dalje uvežene po CEFTA uslovima, a ne pod uslovima koje je ono što primenjujemo prema Evropskoj uniji, a da zauzrat čujemo potpredsednika koji kaže da ne znamo da li ćemo išta dobiti. Čak rekao je, ja sam njemu zahvalan njegovoj iskrenosti, rekao evo nas sada u najgore mogućoj poziciji. Znači, to je istina. Ovim metodom pregovaranja od novembra meseca prošle godine do evo oktobra meseca ove godine, hvala vam na priznanju, doveli ste nas u najgoru moguću poziciju. I mi se nadamo, Demokratska stranka naravno želi Srbiju u Evropskoj uniji, ali želimo isto da iskoristimo svake pogodnosti koje taj put nama može obezbediti. Zbog toga ponavljam, naš stav je da niste morali danas da odlučite da pišete ono pismo, a da ništa ne dobite za uzvrat, pa šta ako bi imali jednu negativnu rečenicu u izveštaju? Pa zar nismo bili svedoci, a mi smo bili izvor tih informacija, da je Hrvatska skoro svake godine imala u njenom izveštaju u pristupanju Evropskoj uniji, koje je govorio ružno o njihovom tretmanu naših proizvođača cigareta i njihovom kršenju odredaba CEFTE. I da, gospodine potpredsedniče, činjenica da nisu čak poštovali ni odluke sopstvene antimonopolske komisije. Da li mi je to smetalo? Da li mi je to smetalo da danas dobiju još jednu pobedu? I da vam i poštovanim narodnim poslanicima i građane Srbije prikažem kako ide dinamika našeg regiona. 10. oktobra hrvatska vlada je odlučila da u poslednji krug privatizacije Croatia osiguranje ulaze ko? Adris, to jest holding koje drže i TDR i PZU. Koga su eliminisali? Triglav. Pod kojim razlozima? Nek oni pričaju o tome. A koji su uslovi koje daje Adris? Oni su slabiji od Poljaka što se tiče cene za deonice 43% paketa, ali su značajniji u domenu dokapitalizacije. Koliko nude za dokapitalizaciju? Taman onoliko koliko im je ova današnja odluka obezbedila. Nekih stotinak miliona evra. Taman smo im obezbedili da mogu, i tu pogledajte kako Hrvatska vodi svoju politiku, da hrvatska firma, koja vidi da je duvanska industrija na izdisaju, postepeno prebacuje ta sredstva, iskorišćava sve mogućnosti i pogodnosti i ulaže u nešto što je naravno nacionalno i tekako bitno, a to je sektor osiguranja. I ja danas nisam rekao, zato što za to nemamo ni pravo, niti treba tako da vodimo stvari, ništa ružno, naprotiv, veliki kompliment Hrvatskoj. I samo da ne budemo u ovoj sali, kada oni koji vode Dunav osiguranje nas dovedu u dodatnu poziciju i kada dođemo do prodaje brže bolje našeg lidera na osiguranju, ajde čik pogodite ko će se pojaviti kao najpotentniji kupac za naše osiguravajuće društvo. Zato obraćam se režimu danas. Atmosfera građanskog rata, bitka protiv svakoga koji privređuje u našoj zemlji, ima i tekako ogromnu cenu. Mi je danas vidimo, nema bitnije
firme i preduzeće u Srbiji iz domena agrarnih biznisa koje nije pod opsadom policije ili po raznim proverama? Da li mislite da naši susedi Hrvatska ili Mađarska se ponašaju na takav način? Ako je neko prekršio nešto, mora da odgovara po zakonu da plati kaznu. Ali njima ne pada na pamet da urušavaju sve njihove potencijale i da jednostavno serviraju tržište na tacnu. E, to je ono što je bitno i gospodine potpredsjedniče, kao što sam malo pre apelovao na vas, da ne prihvatite okvir o pregovaranju dok ne možete da nam se vratite ovde i slavodobitno, evo ja ću i svi ćemo iz Demokratske stranke vas pozdraviti, da pokažete da ste dobili malo više od crkavice, od 1000 tona dodatne kvote za izvoz za šećer, jer dobro znate i sami ste to rekli jutros, da moramo da dobijemo bar 34.000 tona, jer to je ono što smo i onako izvozili u Hrvatsku, to je bila ta siva zona koju su oni iskorišćavali zato što su imali kvotu koja je bila povoljnija od naše. To je ono što očekujemo od vas. Nemojte, molim vas, da nam se vraćate pre toga. Imate našu podršku za to. I niste rekli još jednu stvar. A toliko je odnosimo u regionu. Nismo mi jedini ovde u pregovorima. Ovi iste pregovore koje Evropska unija ima i sa Bosnom i Hercegovinom. I svi drugim članicama CEFTE. Gde je bila ta zajednički front da se odbrani zajedničko? Čak ste rekli da je većina njih pristala ono na što mi smo pristali. To je realni odnos. U kom pravcu i koji ima podršku u ovom momentu u našem regionu. I druga stvar, gospodine potpredsjedniče, sada govorimo o zakonu o zaštiti konkurencije. Kada smo već tako malo nacrtali tu dinamiku, nećete me ni na koji način demantovati ako vam kažem da je u ovom momentu, i tu su kolege iz Komisije za zaštitu konkurencije, da je najveći predmet u ovom momentu blizu odlučivanja da li može hrvatski Agrokor da se spoji sa doskorašnjim, a budućim hrvatskim Merkatorom. Zbog toga vas molim da ne bi imali sutra dodatne rasprave, da prihvatite amandman Demokratske stranke i da nam ne kažete da i to neki princip Evropske unije jeste, a mi još nismo ušli u nju. Nema nikakvog razloga da kopiramo u potpunosti neke elemente direktive koje još nisu došle ni na dnevni red za pregovore u Evropskoj uniji. A to je da omogućite da eventualno Agrokor izađe sa svojom ponudom i kaže, pa evo, ovo mi vama nudimo da vi nama date odobrenje za spajanje na najvećem tržištu na Balkanu, a ono je srpsko. I da se pojavi još jedan veliki takmac od 30% i moj kolega iz Demokratske stranke govorio o DIS-u, ima i drugih trgovinskih lanaca srpskih, Univer Export i neki drugi. I možda nije najpametnije u ovom momentu za nas, ja ovde ne ulazim u ingerencije nezavisne komisije za zaštitu konkurencije, ali istina je da ako je 12 od 16 njihovih prethodnih bitnih odluka oborena na sudu, da ovo nije momenat, imaću u vidu veoma osetljive odluke koje nas očekuju i koje će i tekako imati efekta na budućnost srpske poljoprivrede i generalno našeg agribiznisa, da eto, mogu da se dogovore iza zatvornih vrata, a da ne postoji nikakav drugi način da se oko tome raspravlja. Molim vas, potpredsjedniče, mislim da će to biti i u vama u korist. Prihvatite naš amandman i nemojte još davati prevelike ingerencije bez ikakve kontrole bilo koga komisiji kada treba da odluči o strukturi budućih veoma bitnih sektora naše ekonomije. Potpredsjedniče, molimo vas da prihvatite naš amandman. Da što se tiče finansija komisije, rekli ste tokom vašeg prethodnog izlaganja, to jest kada ste predstavili u načelu, da nije dobro to što eto komisija kad pogreši mora da vrati i glavnicu one kazne koje je naplatila, a mora da plati eto i kamatu. Pa hajde lepo da tu kamatu obezbedimo iz budžeta. Pa gde je onda dodatni podsticaj komisiji da odlučuje kako treba? Pa čak evo da vam dam jednu ideju. Jer jeste, bio je problem za komisiju kad ona nema u svom budžetu, mora da plati i ako plati, nema za svoje funkcionese. Nismo mi neinformisani. Znamo kako to ide, pa mi smo predložili ovaj zakon. Neka bude transfer iz budžeta, ali mora da se zna u budžetskom razdelu komisije kakav je njen učinak. Ne može ona da prebacuje teret njenih grešaka na generalni budžet. Pa zamislite kako bi to bilo kada bi svaki organ tako poslovao. Kada bi tako radio, ajde sve što je dobro za nas, to znači ove nadoknade i druge stvari koje idu, a onda
neka idu sve greške u zajednički kazan. To je srž našeg amandmana. To je malo više od tehnike. To su podsticaji za komisiju da pazi kako odlučuje i da radi u skladu sa zakonom. Moram da vam kažem da nam je žao zbog toga što niste predložili izmene, pa samim tim i nismo mogli da predložimo ni amandmane u domenu i u članovima koje bi omogućile da se ingerencije Komisije za zaštitu konkurencije prošire i na finansijski sektor. Demokratska stranka je predložila odgovarajuće zakonska rešenja. Mi bi voleli da i druge političke partije prisutne podrže, jer one su u interesu naših građana, a ni na koji način neće ugroziti funkcionisanje našeg finansijskog sektora. Ponavljam, kada Evropska unija, to jest komisija, kazni banke zato što imaju antimonopolsko ponašanje, i ne znam da ste vi to pratili, ima ga. Svaki 5-6 godina kazne austrijske banke, druge banke. I taj sektor je podložan dogovorima, naročito u domenu tarifa, naročito u domenu one što su usluge. I zbog toga, samo podsjećam da nije Evropska centralna banka ta koja istovremeno nadzire, reguliše banke, ta koja odlučuje da li ima monopola ili ne. To naravno radi komesar zadužen za zaštitu konkurencije u Evropskoj uniji, i naš predlog je, i nadam se da ćete u nekom predstojećem periodu, i Demokratska stranka će vam u tom domenu pomoći i našim predlozima, napokon prekinuti, čini mi se, malo previše konformni odnos između Narodne banke Srbije, udruženje banaka i poslovnih banaka u našoj zemlji. Jednostavno, vreme je za to. Što se tiče zakona o posredovanju prometu zakupu nepokretnosti, mi nemamo ništa protiv ovog zakona, samo da kažemo da i oni koji se bave ovim poslom veoma dobro znaju da posla nema, a onako koji ima uglavnom rade oni koji nisu i neće biti regulisani. Pre svega advokati. Javno beležništvo koje još nije uspostavljeno. Zbog toga je veoma bitno da postoji sankcije za one koje neće raditi u skladu sa ovim zakonom. Ovde ste predvideli da oni koji se trude, potpišu ugovor, prate zakon, i tu ima dobrih rješenja, kao što ste i rekli, zahvalan sam na tome, to je prethodna vlada predložila. U suštini, predviđene su samo sankcije za one koji poštuju zakon, a ne vidimo sankcije za one koji rade mimo ovog zakona, to jest nisu u ovome sistemu, nema ih na internetu, a ipak posreduju, i ukoliko oni prevare naše građane, za njih nema sankcija. To bi trebalo predvideti. U svakom slučaju, oko ovog domena, ono što mi očekujemo od vlade, to nije da nam daje tekst koji reguliše ništa, jer trenutno prometa nema. Predložite u budžetu za 2014. godinu da bude bar nešto novca za socijalno stanovanje. Imam tu čast da sam bio, ako hoćete, kreator mere ukidanja poreza na kupovinu prvog stana. Uzgred bude rečeno, danas sam naročito ponosan što sam član Demokratske stranke. Naročito ponosan što sam ministar finansija bio u vladi Zorana Đinđića. Jer je trebalo 12 godina da čujemo bivše radikale da priznaju da je on i da je ta vlada se trudila da ojača našu duvansku industriju. Da, to je istina. Ponosan sam što sam bio ministar finansija koji je predložio Skupštini Republike Srbije zakon o akcizama koji je bio prosrpski i koji je bio veliki problem za hrvatske proizvođače i za sve druge. To je bilo moguće, to je bilo zakonito, i zbog toga, ako danas imate učešće od 8%, verujte, pitajte njih, to je pre svega zbog toga što smo vodili na taj način. Jer nije bio momenat, a pritisci su bili strahoviti, da damo naše tržište i tada na tacnu, mi to nismo prihvatili, jer DIN i DIV, Vranje, Niš su bili na kolenima. Kroz taj zakon, kroz zakon o duvanu koji je napravio jedan sistem za otkup od naših proizvođača i mnoge druge stvari, hologramske akcizne markice, pritisak koje sam i lično i vlada vršili prema drugim proizvođačima da se prekine sa onom praksom prodaje u Švajcarskoj takozvane tranzitne robe koja je išla bez akcizne markice i preplavila naše tržište. To je sve radio Zoran Đinđić. To sam radio ja u njegovo ime. Ja sam na to ponosan. I 12 godina kasnije, milo mi je da i u ovom sali ovde više nikome ne pada na pamet da kalja njegovo delo i ono što je uradio i u tom domenu. A sećamo se šta je tu rečeno. I tako smo napravili sistem i tako smo 2003. godine uspeli veoma uspešno i bez trunke sumnje u validnost tog postupka da privatizujemo i Niš i Vranje,
broja 1 u svetu, broja 2 u svetu i posle sledeća vlada bila u stanju da privuče broja 3 iz Japana i imamo jednog domaćeg proizvođača. E, to je ono što smo uradili. I žao mi je što niste nastavili tim putem da štitite i ovom odlukom koja je Twitterom u 11 uveče procurila iz Evropske komisije kao da se nešto sramno radi, a ne radi, zbog vašeg straha da postoji jedna negativna rečenica u jednom izveštaju, a kažete da sigurno počinjemo pregovore, eto. Pa ako vas je strah te jedne rečenice, da zbog toga nećemo početi pregovore, strah me je i sa razloga nas je strah kako ćete dalje voditi ove pregovore. Što se tiče zakona o elektronskoj trgovini, gospodine potpredsedniče, ja ovde ne želim vas da prozivam, ali čini mi se da sa pravom možemo da vas pitamo kakav smisao ima predlaganje ovakvog zakona. I ja se neću vraćati na detalje o kojima sam pričao u uvodnom izlaganju. Kada se spremate, to je rekao ministar finansija, da povećate PDV na softver, na hardver i na softver koji je proizveden kod nas i koji se prodaje kod nas, isto tako na sve periferne uređaje. Pa zar je to moment, zar je ovo moment, sada kada su slabi budžeti za prosvetu, da se diže PDV? Niste mi odgovorili na pitanje. Da li kao šef stranke socijaldemokratske orijentacije, članice internacionale kao demokratske stranke, možete danas da mi potvrdite da nećete glasati za povećanje niže stope PDV-a sa 8 na 10 i prebacivanje onih roba koje su na stopi od 8% na 20%, jer to nijedna socijaldemokratska partija u Evropi ne radi. Bez vas, gospodine Ljajiću, ova vlada više nema većinu. Bez vas, koji ste bili na našoj listi, ona nema mogućnost da dodatno oglobi najsiromašnije ili pak da ugrozi ekonomiju znanja. Mi računamo na vas. Uzdamo se u vaše socijaldemokratske principe. Vi to možete. Vi to, mislim, pravo da vam kažem, i morate. I da na taj način se nađu neki drugi načini da se uštedi, da eto na taj način kažete nećemo kanal, ne treba nam željeznička pruga od Loznice do Valjeva, možda se to objasniti kolegama iz Rusije, možemo sve to uraditi na jedan mnogo bolji način. A što se tiče ostatka ovog paketa, ja želim samo da kažem da što se tiče ugovora i rada koje imamo sa, u domenu namenske industrije, ovo je jedna grana koja je demokratska stranka, to je čak i prvi potpredsednik priznao, podigla. Sa 70 miliona dolara godišnjeg izvoza namenske industrije Srbije, mi smo se od 2009. do 2011. godine nalazi na razini od 250 miliona dolara. To je specifična industrija gde su svi kapaciteti upotrebljeni i čujemo da Krušik u Valjevu je već otpustio nekoliko stotina ljudi, da će uskoro postojiti veoma ozbiljna rizika za budućnost te fabrike i želim da čujemo od vas šta vlada, jeste njen potpredsednik i bavite se spoljnom trgovinom i SDPR je pod vama i molim vas da nam kažete šta predviđate da uradite da nastavimo da izvozimo kao kad je to bilo slučaj, kao što je bio slučaj sa demokratskom strankom, 250 miliona dolara ili više, mi vam na tome čestitali namenske robe. Napokon, i o tome smo vi i ja govorili i bilateralno. Dobro je što se ovo ratifikuje sa Marokom, nije dobro što je razmena tako niska, nije dobro što Planum, koje je jedna od retkih naših firmi tamo radila, gradila deo autoputa između Rabata i Maroka. Ja znate da sam ja član jedne savjetodavne grupe tranzicije do tranzicije Evropske banke za obnovu i razvoj i imao sam prilike, jer ideja je da oni iz istočne Evrope pomognu onima iz takozvanog arapskog proleća da sprovode reforme. Bio sam u Kazablanci, očigledno je da očekuje više od Srbije. Ne znam zašto uvozimo mnogo više sardina iz Tajlanda nego iz Maroka, zašto uvozimo toliko više agruma iz nekih drugih zemalja, a ne Maroka, a ima mogućnosti da oni ponude i više nama. I ja vam ukazujem na mogućnosti koje jedna Turska, koju znam dobro poznajete, je iskoristila da uveže ono što je proizvodnja veštačkog đubriva i građevinsku operativu, tako da budemo uvedeni, i ja znam da vi to dobro znate, ali želim da naša nacija zna, da budemo uvedeni u veliki proces investicija OCP-a, svetskog lidera u domenu fosfata, a da mi za uzvrat dobijemo posao za našu građevinsku industriju i da dobijemo mnogo jeftinije sirovine za našu poljoprivredu. I to je moguće, gospodine Ljajiću. Tu mi vas očekujemo.
očekujemo vas kao socijaldemokrata koji neće glasati za povećanje niže stope PDV-a. Od vas očekujemo da date predloge za oživljavanje trgovine, da onemogućite da budemo stvarno poligon za regionalne interese, a da jednostavno na svakom koraku dajemo ovu belu zastavicu kapitulacije. To nije potrebno. Hvala.